Građani Okame, čujte moj glas. Bogohumniče! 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 Samo pokolebljivom verom primit će Kapehelovu zaštitu. Plamen bogohuljenja se neće okoreniti ovdje. Sudbina ne donosi spasenje onima koji su izgubljeni u neznanju. Svetlogrdni plamen koji je također pokrenuo kovačnicu otkrića će uništiti božanstvo i služiti meni! Očistite svoje neznanje i svoj neznanje. Dozvolite da vam otvorim oči istine. Bogovi će proliti kišu besa. Pa šta? Bogovi će se prezirati tvoje postojanje. Ja je već prezirem. Božja ljubav prema čovečanstvu je dečija mašta. Odreknite se tih naivnika. Ovo telo je već iskovano do samog kraja. Ali razum, želja, strast će uvek zapaliti vatru unutar moje duše. Bogovi, osudite ovo kao bogohumljenje, ako je to jedino što možete učiniti. Jer budimo iskreni, to je vaš strah. Da, ja, Anaksagoras, proglašavam sa apsolutnom sigurnošću. Mi sami smo istinski bogovi ovog svijeta.